Muškarac star 58 godina preminuo je, nažalost, nakon nameštanja pršljena kod kiropraktičara. Više javno tužilaštvo naložilo obdukciju. Šta je moglo da krene po zlu? Zašto je opasno dirati prvi pršljen, takozvani atlas? Jesmo li se previše okrenuli alternativnim načinima lečenja i koje su posledice? To pitamo profesora doktora Branka Đurovića, neurohirurga. Poštovanje, doktore, drago nam je da vas vidimo. Dobar dan i dobro jutro. Dobar dan, dobro jutro. Pozdrav vama i vašim gledavacima. Hvala vam. Kažite mi, evo, puno je pitanja u najavi bilo, a šta je u stvari ovdje krenulo po zlu? I objasnite narodu, ja ne znam, nisam znao da je taj prvi pršljen se zove Atlas, je li tako? Tako je. Izvolite. U grčkoj mitologiji božanstvo koje se zove Atlas nosi čitav svet na svojim ramenima. A ovaj prvi vratni kičmeni pršlje nosi šta? Glavu, koja je teška 4-4,5 kilograma. Potiljačni delovi lobanje i prva dva ili dva gornja vratna pršljena, prvi koji se zove Atlas i drugi koji se zove Aksis, čine jednu celinu koja omogućava pokretljivost glave i vrata u svim pravcima. Napred, nazad, levo, desno, rotacija u levu stranu, rotacija u desnu stranu. To je ovo recimo što ja sad činim. Tako je, dobro. Tako je. To je sve zahvaljujući ovim elementima. Znači, potiljačna kost lobanje, prvi i drugi vratni kičmeni pršljen, prvi koji se zove Atlas i drugi koji se zove Aksis. Šta je ovdje krenulo po zlu? Kroz Atlas šta prolazi? Pa najbitniji deo mozga koji se zove stablo života, odnosno moždano stablo. Između moždanog stabla gdje se nalaze centri za svjesnost, za regulaciju srčanog rada, za disanje, za spavanje. Znači, između tog stabla života i atlasa nalazi se jedan amortizer koji se sastoji od tri kičmena lista i između toga teče, fluktuira moždana tečnost ili likvar. To je jedini amortizer između moždanog stabla i atlasa koji ga spolja štiti svojim koštanim oklopom. Taj prostor između jednog i drugog je veoma mali. Bilo kakvo pokretanje, šta će da naruši? Pa ledirat će taj najbitniji deo mozga. Kad kažete ledirat će... I šta se ovdje povredit će? A povredit će, dobro. Ima da ošteti moždano stablo. Kakva je ovdje situacija? Imamo, hajde, nameštanje atlasa. Spremajući se za vašu ovu emisiju, ja sam malo prelistavao, podsjećao se neke medicinske literature i gledao video klipove. Moram da vam kažem da sam fasciniran. Gledao sam šta znači nameštanje atlasa. Da li sam ranije čuo? Pa naravno da sam čuo. Nisam komentarisao, bavio se svojim poslom. Ali gledajući ono, fascinira se. Nisam mogao da verujem. O čemu se radi? Tu imamo raznorazne prezentacije laika, nadri lekara. O njima ja ne bih debatovao. To mislim da treba da bude predmet rada raznoraznih tužilačkih organizacija. Ali, slušao sam kolege neke moje koji imaju određene doktorske titule i još gore, određeno radno iskustvo. Čujem informaciju, 95 do 98% kod ljudi postoji subluksacija. E sad, šta je to? Možete nam objasniti taj termin? Pa mi imamo potiljači deo lobanje i prvi vratni pršljen. Oni su u jednoj simbiozi, u jednoj vezi koja je rigidna. Znači, imamo... Fiksna, nije pokretna. Tako je, fiksna. A između prvog i drugog atlasa i aksisa, ta veza je labilna. Kad mi radimo naše neurohiruške operacije, mi moramo da prosečemo kožu, pa prosečemo onu mišićnu fasciju, omotač mišića, pa moramo da ekartiramo te mišiće s jedne i s druge strane trnastih nastavaka vratnih kičmenih pršljenova da bi došli do atlasa.
Atlas ima 4 elementa. Ima prednji luk, zadnji luk i ima spoljašnje bočne mase. Znači, on je ušuškan između ovih elemenata. Sa jednom rigidnom vezom, rigidnim spojem između potiljačnog dela lobanje i njega. Nemoguće je praktično da bude neka dislokacija. Šta znači nameštan poremećen atlas? To znači da praktično je došlo do iskakanja onih zglobova između atlasa i sa gornje strane gde se nalazi potiljačna kost lobanje i sa donje strane gde se nalazi drugi vratni kičmeni pršljen. Pa mi imamo objektivne dijagnostičke procedure. Hoćete da kažete, to se ne može nameštati na ovaj način? Pa to naravno, se mora naravno. Da se ide na I pre tog nameštanja, kako oni prezentuju, pa imamo koje dijagnostičke procedure da vidimo da li su ti zglobovi poremećeni. Pa koje su to dijagnostičke procedure? Pa nativni snimak lobanje, da, kompjuterizowana tomografija, kraniot cervikalnog prelaza, magnetska rezonanca. To su nam egzaktni pokazatelji. Bez toga uslovima ne može da se krene. A kamoli u nekim... Kad je moguća ta dislokacija? Pa kad je težak, najčešće saobraćeni traumatizam. Ili ajde, ako imamo neki urođeni poremećaj... Kad kažete saobraćeni traumatizam, mislite posljedice saobraćene nesreće. Tako je, tako. Povred. Trauma je... Tako je. Znači, ekstremno retko. Bio sam fasciniran kad gledam... Šta gledam? Prvo gledam neki čekić. Čekićem udaraju u zadnju stranu vrata. U ovu nuhalnu muskulaturu, odnosno mišiće zadnje strane vrata. Pa gledam neki pištolj. E da, i sada pravim komparaciju sa ovim pištoljem. Našim neurohiruškim operacijama. Ali to praktično nema veze ni sa nivom elementarnog zdravog razuma. Pa onda čujem objašnjenje. Te vibracije dolaze do tih zglobova i sad ti luksirani zglobovi se nameštaju. A onda treća etapa, s tim se, tu sam se i preznojio od muke, moram da vam priznam. Treća etapa, to je onaj kragna. Aha. Kragnom obuhvati, ajde pod navodnim znacima, terapeut, pacijenta, pa vuče na levu, pa vuče na desnu stranu. Tu moram da priznam, stvarno sam se preznojio i više nisam gledao videoklipova. Samo da nas pogrešno ne shvate gledaoci. Koncentrisali smo se na atlas, ali ne odnosi se ovo o čemu pričamo samo na taj najosjetljiviji, nego i na druge pršljenove i na druge, ajde da kažem, povrede ili postupke koji se dešavaju u uslovima, koji se dešavaju sa ovakvim posledicama. Naravno. Evo, ovde ste spomenula jedna reč, hiropraktika. Šta to znači zakonodavstva? Da približimo običnu gledalost. Što se tiče zakonodavstva Republike Srbije, mi imamo alternativne grane medicine. To je hiropraktika, akupunktura, akupresura, koji su, ako se dobro sećamo, 2007. godine dobili zeleno svetlo. Legalizaciju. Ja tu ne želim da kažem ni jednu reč da bi bila suvišna ili neku reč koja bi to ni podaštavala. Ne pada mi na pamet. Ali sve te zakonom dozvoljene alternativne metode lečenja imaju svoje indikacije, imaju svoju, ti ljudi koji se bave time, imaju svoju zvaničnu edukaciju. Ali istovremeno, to je ono što bih sada želeo da apostrofiram ovde. Mora da bude i kontrola toga. Moraju da budu nadležni organi. Oni jesu legalni, ali oni mora da ih kontroliše neko u smislu da kažu, kad neko dođe sa nekim problemom, oni ga pregledaju i kažu, nisi ti za nas, idi ti u bolnicu. Jel to suština? Tako je. Jel to podrazumeva? To podrazumevaju ove alternativne, u stvari čak ne bih i koristio ovaj izraz alternativni. Oni imaju isti legitimitet kao i ova oficijalna medicina, čiji sam ja
ovde trenutno predstavljeno. Ali i definisano polje... Apsolutno. Zna se koje su indikacije, ko može da radi i šta treba da se uradi kad nastupi komplikacija. Uvek, kod bilo koje terapijske procedure, može da nastupi komplikacija. Dakle, u ovom slučaju, koji se tragično, nažalost, završio i vidjet ćemo šta će obdukcija pokazati i šta... Koliko sam ja mogao da pročitam, došlo je do preloma atlasa. Ta... ja ne znam, nemam dovoljno informacija. Da li je pre tog manevra, ajde, pre te intervencije, da li je rađena neka od ovih dijagnostika? Znači, nativni snimak, skener ili magnetska rezonanca. Da li je pacijent bio bolestan? Da pukne atlas, ono što sam pročitao, to mora da je ogromna sila. Ja sam rekao kako je atlas ušuškan, sa kojim anatomskim entitetima. Ali ta sama manipulacija je bezbedna, je li tako? Dok nisam vidio onu kragnu, ajde, gledao sam te videoklipove, i onda sam shvatio u neku ruku, tu postoji jedna papazjanija u terminologiji, nameštanje atlasa. U nemalom procentu pod tom sintagmom nameštanja atlasa, pa sprovodi se najobičnija masaža. Imamo grč, spazam usled stresa, spazam usled lošeg spavanja. Šta je spazam? Grč mišića zadnje strane vrata. Ono što žargonski kaže, ukočio sam. Ma ukočio sam se, loše sam spavao, loše sam se namestio. I pod, ovo što sam rekao, nameštanjem atlasa imamo lepo, divna, nežna masaža. Tako da je tu isto papazjanija šta je nameštanje atlasa. Tako da pod ovim što oni podrazumevaju imamo sijaset procedura koji stvarno jesu benigne procedure. A zašto je, hoćeš ti? Samo da pitam, šta su ovi koji su registrovani kiropraktičari završili? Ili ovi akupresura, akupunktura? Pazi da ne tučeš, da ne pogrešiš. To isto ovo je sa iglama. Akupunktura, akupresura, to je valjda sve prstima, pritisak. Dobro. Oni završili medicinu, nisu. Ovo u sklopu priprema, ajde moje, za ovo jutros, vidim, tu se javila jedna osoba koja ima nekoliko videoklipova, koja objašnjava edukacije, ja to ne znam. Ne bi bila loša ideja da neko od tih oficijelnih dođe i da validno svoje objašnjenje. Tako da čujemo i jednu i drugu stranu. Ovo što sam čuo, on je završio edukacioni ciklus u trajanju od 5 godina u inostranstvu, pa je onda nešto polago i tako dalje. Ja stvarno verujem u ono što sam gledao i video i sve je to u redu. Ali opet dolazimo na ono malo pre. Tu se dosta drugih umešalo. I oni su napravili ovo, nažalost, zbog čega smo se sad jutros i sastali ovde i pričamo o ovoj tragediji. A zašto je morao da bude uveden u komu, doktore? Znači, mali prostor između koštanog segmenta, koji zovemo atlas, i moždanog stabla. Ako imamo, ako je validno ono što sam pročitao, da je bio prelom. Prelom, da li je to prelom prednjeg ili onog zadnjeg luka, je uvek praćen sa nekom dislokacijom, pomeranjem. Možda bude i najmanje pomeranje, 1 mm. I praktično dolazi do povrede onog dela mozga koji je ispod moždano stablo, gde su centri za svesnost, disanje, krvotok, srčani rad. To beše produžena moždina, kad sam ja učio u školu. Tako je, produžena moždina. S tim da moždano stablo podrazumeva i neke druge. Tako da posle te manipulacije došlo do brutalnog, nije čak bilo ni nekih prethodnih etapa. Ajde, imamo ono, slabi poremećaj stanja svesti, pa sve dublji i dublji. Ne, ovde je došlo do brutalnog gubitka, baš zato što je to moždano stablo, produžena moždina. Tu odmah prolazi kroz atlas. Doktore, kiropraktika, da ne pogrešim u izrazu, da li je sigurna? Ja sam ubeđen da jeste u rukama profesionalaca. Dobro, kiropraktika, diskus hernije.
diskus, e sad, tu imamo nekoliko entiteta. Vi ste spomenuli ovu sintagmu, diskus kernije. Mm-hmm. Šta je diskus kernije? To je izletanje amortizera ili ajde, pločice između dva kičvena prštena. Ta pločica ima dva elementa. Spoljašnji, čvrst, rigidan prsten, anulus fibrosus, i unutarnji deo koji je bogat vodom, mi kažemo hidrofilan. Mm-hmm. Kad imamo diskus kerniju, dođe do... Kao gumica na česmi. Hmm? Kao gumica na česmi koja stoji između dva pršljena. Da. Tako je, tako je. I ne dozvoljava da se kosti. A onaj unutrašnji deo kao živa, kad ovaj rigidni prsten pukne, onda ovaj hidrofilan, bogat vodom, provuče se, kao živa, provuče se kroz taj tesnac i vrši uleće u kičmeni kanal i vrši pritisak na nerv. Ako je taj pritisak većeg intenziteta, onda tu mi postavljamo indikaciju za našu neurohirušku operaciju. Ali, pod ovim terminom, diskus kernije, podrazumevaju se mnoge druga stanja vezana za degenerativne bolesti kičmenog stuba. Kiro ili hiro, zavisi koju osnovu koristimo, se koristi kad imamo jedan vid degenerativnog procesa, slabinskog dela najčešće, kičmenog stuba, koji zahvata male zglobove između kičmenih pršljenova. Znači, nema izletanja onog nukleus pulposusa, kao kod prave diskus hernije. Tu, dobro, znači, kod bolesti malih zglobova koji uzglobljavaju lumbalne kičmene pršljenove, hiropraktika ima svoj pozitivan značaj. A u slučajima, ako sam, recimo, ne daj Bože, operisan? Ako ste operisani, ako je postavljena prava indikacija, dobro, za operaciju, i tu je šaroliko indikaciono područje. Oporavak treba da je brz, ali oporavak podrazumeva šta? Posle toga, ako nije bilo pre toga, posle toga intenzivnu, kontinuiranu fizikalnu rehabilitaciju. Diskus hernija, pa nije lokalizowana bolest, to je slabost ligamentnog aparata, čitavog kičmenog stuba. Zašto smo svi u problemu? To se leči nekim vežbama, valjda. Vežbama, tako, ali u kontinuitetu. Ne, sad ću da vežbam, ajde, u bolnoj fazi nema vežbanja, prođe bolna faza, sad ću ja malo da vežbam. I opet sam ja dobar. I opet ćemo sva trojica u ovoj našoj životnoj dobi da, šta nastavimo? Onaj naš sedalni način življenja. Gde se to leči? Hoće da kažete, vežbe postaju deo života. Kontinuitet, deo higijene. Gde se rade te vežbe? Gde? To je Sokobanska. Ma dobro, kod kuće radiš. Kod kuće. Mora, Zoki, mora prvo profesionalac. Pa sad to i pitam. Fizijatar, doktor, specijalista fizikalne rehabilitacije i fizioterapeut. Kako da se radi? Dobro. Kako da se radi? Kako da ojačamo ove mišiće s jedne i s druge strane slabinske kičme? Mi kažemo onoj svojoj latinskoj terminologiji musculus erector spine, ali zaboravimo to. To mora da je stalno u treningu. Jer to, mi ne možemo da utičemo na ovaj degenerativni proces kičmenog stuba, ali možemo na vitalnost tih mišića koji treba da nam nadoknade ono što godinama gubimo sa ovim degenerativnim procesom kičmenog stuba. Dakle, podelili smo ovako, imamo ortopede, neurohirurge koji se bave time, to je kad je nešto ozbiljno. Kiropraktičari, oni imaju svoje polje rada, ali oni mora da procene kada kažu idi ti kod ortopeda i kod... Evo, mi smo pre nekoliko godina. Imamo ove ilegalce koje zovemo kostolobce. A čekaj, nećemo još njima. Imamo da završimo još par pitanja. Hteo sam... Evo, ne bih... Pre kostolomaca, znate. Hteo sam da pitan koliko je važan, evo sad ću vas podsjetiti i tebe, kolega Ostojiću, na slučaj jednog mog bivše kolege, koji je zbog pogrešnog dodira prilikom operacije te diskus hernije ili tako dalje postao invalid. Ti verovatno znaš, seća se Srđan Knežević. Pokojni su i on i doktor koji je to radio i tako dalje. Hoću da vas pitam koliko je taj jedan dodir
važan i da li može dovesti do invaliditeta? Može. Naravno, mislim da je to naravno, važno pitanje. Sve, svaka procedura, vi ste spomenuli sad ovo, nažalost završilo se tako kako se završilo, nažalost, ovu neurokirušku proceduru, ima komplikacije. Mm-hmm. Da li je pacijent prvi? Nije ni prvi. Da li je posljednji? Nažalost, ni posljednji. Da li se samo dešava ovdje u našem miljeju? Ma dešava se. Dešava se svugde gdje god se radi. Naravno, da li postoji, da li je tu ljudski faktor dominantan? Pa ne mora uvijek da znači. Ne mora. Može da bude sticaj okolnosti. Sad ja mogu da vam pričam dosta dugo, ali nije interesantno čak ni za vas, ni za vaše gledalce. Svi znamo da su operacije na kičmi apsolutno rizične. Apsolutno. Zato je strašno bitno kako se postavlja indikacija. Ima jedna divna disertacija, dugo radim, skoro 40 godina u ovom području neurohirurgije, i kad sam bio mlad neurohirurg, bio je jedan kolega koji je jednu divnu doktorsku disertaciju napisao, nije iz Srbije, baš o operacijama lumbalne diskus hernije. Zaključak je bio: 2/3 je nepotrebno operisano. Ne, to je... 1/3 sa pravim indikacijama. E, kod ove 2/3 koji nisu trebali da se operišu, e, tu imamo probleme. Pa šta je vaš savjet? Problemi za pacijente, a problemi, Boga mi, za terapeute. Šta je vaš savjet? Da li tu treba dirati ili kako živjeti s tim? Samo se pridržavati pravih medicinskih postulata. Pre nekoliko godina mi smo napravili jedno spinalno udruženje. Kičmeno, ajde da prevedem, udruženje, gdje su ne samo neurohirurzi, ne samo ortopedi, reumatolozi, fizijatri, ajde da svako priča iz svog ugla, da napravimo protokol. Da vidimo šta je u praksi to znači. Metodologiju, koje su indikacije. Drugačije su indikacije, evo sad, ovih posljednjih 20 godina. Mi imamo privatni zdravstveni sistem, imamo i državni. Odlično, divno. I treba da bude simbioza. Ali, kako godine dolaze i prolaze, vidim da je indikaciono područje u ovom privatnom segmentu mnogo šire u odnosu na državni segment. E, tu u sklopu ovog udruženja pokušavamo da napravimo jedan protokol, a istovremeno kad se dešavaju ovakve stvari. Nažalost, ovo je tragičan slučaj. Mi smo se okupili da ukažemo, da preveniramo neke druge. Ali mislim da je potrebna kontinuirana edukacija šire javnosti. Da se uključe i estamska udruženja. Da i estamska udruženja pokušaju da preskoče onaj postulat. Veoma jednostavan. Nezameranje. Da, nećemo nikog, pa nikoga mi i ne treba nikoga da osuđujemo. Nismo mi sudije, ali ajde kontinuirano da edukujemo, da pričamo. Pre nego što pređemo na ovo tvoje pitanje o kostolomcu, samo još jedno, interesuje me, koristimo razne kreme, je li tako? Kreme, onda neka pomagala, trave, da li je to bezbedno? Da li to pomaže? Kreme koristimo kad... imam one hladne, koliko se sjećam. Hladne, tople. Da. Pa ja pitam, da, greje, kad se daje hladna, kad se daje topla? Pa ja ne mogu da budem isključiv. Kreme sigurno kad imam onaj grč mišića. Dobro. Topla, još više digne temperaturu, šire se krvni sudovi, smanjuje se taj grč mišićni, ili spazam, kako mi to kažemo. Ne mogu da kažem da nema efekta. Onda, s druge strane, sam taj rezultat pa zavisi na pojedinačnom nivou od njegovog psihofizičkog habitusa. Ako je terapeut, ovaj što utrljava to, dovoljno sugestibilan, a ona druga strana, pacijent, prijemčiv na to, rezultati divni. Hoćete da kažete da mu prije? Rezultati divni. Izvoli, i pacijent je jedini sudija. Ne mogu ja da kažem, to sada nije dobro, on kaže, pa i meni je odlično. Imao sam iskustva, sada ne idemo u ulične priče. Da li sa
od 2007. kad su, ajde kažemo, legalizovane neke od ovih aktivnosti, jeste, koje smo pomenuli, kiropraktika, akupunktura, akupresura, da li se tada smanjio odlazak kod onoga što zovemo kostolomci, oni koji nisu registrovani, oni izmirja? Ali leče. Pa, jeste. Svakako da ima, uslovno rečeno, nekakvu istoriju izlečenja kad ljudi idu od uveta do uveta, ima marketing najbolji. Nisam siguran. Voleo bih da se smanjilo. Postoji i dalje. Gde je problem? Gde je problem? Problem je u jednoj reči koja se zove nepoverenje. Imamo ovaj slučaj, što je spomenut. Neurohirurška operacija, vratne kičme, oduzeti ekstremiteti, nažalost, smrtni ishod. I to počinje prepričavanje. Ono što bude komplikacija, pa još ako se svako od nas može da kaže, a meni se desilo u toj i toj bolnici, to i to. I onda od pojedinačnih slučajeva imamo jedan bumerang, jedan negativni, kumulativni efekat. Ma neću da idem. Pa kostolomci, pa to su ovi što rade u državnim bolnicama. Ali mnogi idu, doktore, mnogi idu. I onda imamo taj put. Aha, a moj komšija je rekao, onaj iz tog i tog mesta, on je meni... Neću pod nož, idem u Ripanj kod dede. Apsolutno, čuo sam da je pomogao mnogim ljudima. Šta se zaboravlja? Ova medicina, to više nije medicina u budućnosti. Postoje, ona je i u određenom opsegu i u današnjem trenutku personalizowana. Pa ako, evo, nas trojice imamo neku tegobu. Imamo neku, a? Pa mora, Milorad, mora da imamo neku tegobu, jer to nam je dokaz da, a? To znači da smo živi. Ja se osjećam dobro, ja se osjećam dobro. Hvala lepo. I tako neka bude. Bez tegobe to je robot. Znači, idemo kod nekog doktora i doktor nam daje neki analgetik, evo. 3x1 tabletu. Zoran, vi, ja. Ali naš metabolizam je potpuno drugačiji. 3x1 će reagovati na jedan način, na drugi, na treći način. Mi uvek možemo da kažemo, ajde, kostolomac, uradio je dobru stvar. Pa i kod mene su dolazili, on je meni pomogao. Šta ja da pričam s njim? Jeste, bravo. Čestitam. Dobro, ali vi mislite da i dalje ima... Ubeđen sam to da postoji dalje. Pričamo o nadrilekarima, pričamo o onome što je krivično kažnjivo. Pričamo zbog toga se ide u zatvor. Postoji i dalje. Zašto postoje? Nažalost, zato što razvija se nepoverenje. To je rezultat nepoverenja. Zašto se, sad bi to zahtevalo mnogo duži razgovor, zašto je nepoverenje prema određenim zvaničnim institucijama? Bilo državnim, bilo privatnim. To je sad neka druga tema. A vi mislite da je odlazak tamo rezultat nepoverenja? Jeste, neću, zato što sam čuo, bila je komplikacija ta i ta u nekoj bolnici. Idem ja. Dobro, bilo je na operaciji, a ne idete vi ni kod kiropraktičara, ni kod akupunkturu ili kod, ajde kažem, divljaka. Ne idete na operaciju. Ružna je reč. Pa onaj ko se bavi ilegalno. Možda... Plaše se onda verovato operacije, rezultate. Plaše se, opet se vraćamo nepoverenje prema rezultatu. Neću pod nož, hoću da vidim da to rešim. Tako je. Ali ovi svi koji su alternativa treba da budu toliko odgovorni da kažu ja ti ne mogu pomoći. Moraš da ideš. Ako imamo kičmenu patologiju, da bude profesionalac, da se uradi neka od ovih dijagnostičkih procedura, pa da kaže... To će da kaže profesionalac, alternativno, u stvari ne bi ni trebao da kažem alternativno, ali ovih drugih zdravstvenih delatnosti. Licenciranih. Ovo je za mene, a ovo nije za mene. Da li je naša svest došla do tog nivoa da će tako da kažu? Ja mislim da sigurno postoji takvi. Da li su oni većina? Ne znam. Znate, na društvenim mrežama, baš sam pripremajući se isto za ovu temu kao i vi za ovu emisiju, na društvenim mrežama ima puno opravdanja, prepričavaju se iskustva jedan drugi kad odu kod tih kostolomaca, znate, preporučuje. Nepoverenje od onih. Hoću da vam kažem da ogromna većina našeg naroda njima veruje. Tako je. To im pomaže. Te klipove što ste gledali,
to su zvanični, znači to je neko koji je registrovan. Jeste. Inače ne bi smjela da kači to. Da vam kažem, ovo što sam rekao na početku, ajde ovi nadrig lekari, Zorane, što ste rekli, divljaci, nije, to ne treba trošiti reći. Kostolomci. Ajde, kostolomci. Pa zovemo ih tako. Ali gledam kolega, nešto stariji od mene, zvanično priča. Ja nisam mogao da verujem. Kaže, evo, nameštanje mi lečimo glavobolju, pritisak, lečimo epilepsiju. Ja, ajde ponovo da vratim, nisam dobro čuvao. Čekajte, ko leče? Usled nameštanje. A na klipu, da. U sklopu tog videoklipa. Dobro. Doktor. Više od 40 godina radnog iskustva. Lepo na YouTube-u priča. Nameštanjem atlasa lečim epilepsiju. Kako to? Pa Milorad, ja sam mislio da nisam shvatio, pa sam opet krenuo iz početka. Na to mislite kad kažete, ipak neko treba da kontroliše to i da kaže, a iskloni to i nemoj da varaš ljude. Ali, poslije sam razmišljao, pa čekaj, a gdje je esnafsko udruženje doktorsko? A, to što kažete. Taj doktor ima specijalnost. Svaka specijalnost ima svoje esnafsko udruženje. Neko da se seti, pa ljudi, pa čekaj, rečeno je nešto, pa ajte da vidimo, pa ovo je javno. Javno je bilo i pre određenog vremena, javno je i danas, javno će biti i sutra. Niko ne reaguje. Dobro, pa šta će laik koji ima epilepsiju? Ima sijaset lekova, pada svaki dan ili ne znam nije u kojoj incidenciji pada. Pa da li će da dođe? Pa doći će. Pa da li je samo taj pojedinac kriv koji je čovjek javno izašao i ima postoji video klip. Tržište, ponuda potražnja. Ponuda potražnja. Ali šta je sa profesionalnim udruženjima? Pa šta je s profesionalnim udruženjima kad smo u COVID krizu ušli sa alternativama, lečimo luk, beli luk, rakija. A to je dok nismo upoznali. Ja nekako lepše i meni zvuči. Ja sam mirni kad kažem, evo, nismo znali dosta stvari, pa ajde. Ali veoma brzo se kumulisala dovoljna količina te spoznaje da se kaže koji je pravi put. I da se COVID ne leči lekom za svinje i goveda. Čekaj, to se zvao onaj ivermektin. Bravo. Bravo. Napisao sam tri knjige, da se pohvalim, izvini. Moramo da pomenemo to. Vi ste pomenuli profesionalne udruženja. Ako profesionalne udruženja nisu pokrenula postupak protiv... A i Beli Luk i Rakija? A Rakija sigurno pomaže. Pazi to kod nas. A dobro, seti se kakve gluposti sve bilo. Bilo je svačega. A ja i sad, da ti i ja pričamo o gluposti. Nego vre, doktori su pričali. To je ono što ja ne mogu da prihvatim. Ovo, kostolomci, divljaci, ajde, to ima u svakom društvu. Ali ovo ne mogu da shvatim. Imam da vas pitam nešto što sam lično doživio i to mi je interesantno bilo. Zvolim. Ako znate, oni šareni flasteri koji su se prvo pojavili kod sportista. A misliš ono plavo. Jeste. Ja sam imao iskustvo s tim i mogu vam reći da radi. Meni je zvaničan ortoped rekao, ovo nije odobreno, davno je bilo to, nije odobreno od ove lekarske komisije Ministarstva zdravlja, ali kao ima fizioterapeut u odobreno strane agencije za medicinska sredstva i lekove. Jeste, i kaže on to, nije suština u tim flasterima, nego kako se lepi. Ne, to je potpuno mehanizam dejstva jasan, kao što uzimamo tablete na usta, kao što dobijemo injekcije, i to je potpuno legitimno. To su depo preparati, analgeti koji tokom vremena prolaze kroz kožu. I tu nema nikakve mistifikacije. Apsolutno legitimno. A zašto ga ono izlepe celog izlepe ove sportke? Pa zato što hoćeju da imaju veću površinu, veća površina kože koja apsorbuje taj lek. To je najčešće analgetik. Oni prolaze kroz obuku na koji način, za koju povredu, odnosno za koji deo tela, da li lakat, da li je koleno, kako se lepe ti flasteri, prolaze obuku. Naravno. I to definitivno radi na mom primjeru. Nikako nije, to nije nadri lekarstvo, to je potpuno legitimni način. Apsolutno.
kao tableta, kao injekcija, ovo je apsorpcija leka kroz kožu u dužem vremenskom intervalu. Zato flaster. Ili postepeno, postepeno se ispušta i prolazi kroz ovu kožnu barijeru, ulazi u krv i ima svoj medicinski. Doktore, da vas pitam, imamo tačno minut vremena još za ovu temu. Da li je tačno, negde sam pročitao da je kost, znači kost, govorimo o ovoj temi, da je kost kriva za svaku bolest u organizmu? Jesi to čitao u trećem oku? Nisam u trećem oku, ali to kažu recimo kostolomci neki koje znam. A kostolomci kažu. Tako je. Evo da to su oni što krše zakon. Kost ima, ne oni što krše zakon, ali kost ima svoju zakonitost. Kost ima kroz duži vremenski interval nešto što nas sve žulja. To je taj degenerativni proces koji se povećava, koji nam pravi probleme, ali ako imamo dovoljan stepen samodiscipline, poštovanje sebe i svog tela, to ćemo tokom vremena amortizovati. Kako? Vežbanjem. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Hvala i vama.